Narodna biblioteka Dušan Matić bogatija je za oko 120 različitih naslova koje je direktorki biblioteke Ljiljani Đorđević uručio akademiji pukovnik profesor dr. Željko Zirojević, potpredsednik SUBNOR-a Srbije. Ova saradnja uspostavljena je na inicijativu opštinske organizacije SUBNOR-a, kako je ovom prilikom istakla direktorka biblioteke. Ova donacija svakako će biti od koristi svim građanima koji redovno posećuju biblioteku, oplemenjujući svoje znanje uz pomoć knjige. Veoma je važno ne samo da bogatimo fond, to je veliki broj naslova koji je tražen, a do kojih mi ne možemo da dođemo, jer nam je ograničeno, novčana sredstva su nam ograničena za nabavku knjiga, pa samim tim smo veoma bogati za svaku knjigu. Akademik pukovnik profesor dr. Željko Zirojević, autor je 75 knjiga, napisao je oko 170 recenzija, predgovora za mnoge knjige i hiljade novinskih članaka. Zadovoljstvo je moje i veoma sam počastvovana što sam biblioteci koja nosi ime jednog velikana mogao da doniram deo svoje lične bibliotekačke građe, u nadi da ćemo ovu saradnju proširiti na različite vrste delovanja u kojima će biti uključena boračka organizacija i njeni članovi. Veliki pesnik Pindar, Grk, iz doba helenizma, nije imao šta proročištu u Delfima da pokloni, poklonio svoju pesmu. Nošen njime, nošen velikim Njegošem, nošen Simom Milutinovićem Sarajlijem, nošen Aleksandrom Šantićem koji je u mom kraju, u mojej Hercegovini, lečio svoje bolesti, Dučićem i mnogim umnim ljudima, ja sam odlučio, moja biblioteka ima 12.000 knjiga. Ona nije velika, ona će biti veća onog momenta kada je kao danas prvi put darujem moje knjige, a darovat ću ih uvek. U ime lokalne boračke organizacije, biblioteci i darodavcu zahvalio se Tomislav Tanić, koordinator SUBNOR-a, koji je ovom prilikom najavio aktivniju saradnju SUBNOR-a sa Narodnom bibliotekom Dušan Matić.